I ove godine studenti prve godine Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje iz Leposavića nekoliko dana boravili su na jezeru Gazivode, gde su im profesori držali predavanje o sportovima na vodi, među kojima su vožnja kajaka, glisera, skijenje na vodi i ostalog. Ovo je stvarno fenomenalno iskustvo za nas. Mi smo pre svega početnici, tek smo ušli u ceo svet, mislim, samog fakulteta. Jako nam je zadovoljstvo što su nam sve ovo obezbedili, prvo fakultet, pa mislim što smo obezbedili da uživamo ovde i da naučimo nešto novo. Imamo priliku da naučimo dosta novih stvari. Želeo bih ovaj put da se zahvalim fakultetu koji nam je sve ovo omogućio i profesorima koji rade sa nama. Kao i svi ostali fakulteti Prištinskog univerziteta, i ovaj fakultet se trudi da studentima omogući najbolje moguće uslove za studiranje. Studente na jezeru posetio i prodekan Prištinskog univerziteta Jordan Radosavljević. Iskoristio bih ovu priliku da pozovem naše buduće studente i posebno njihove roditelje da se opredele za jedan od studijskih programa na našem univerzitetu, jer uslovi studiranja su na nivou drugih univerziteta u Srbiji. Pored toga mi imamo i tu prednost što posebno za decu sa prostora Kosova i Metohije, što su uslovi studiranja, kažem, odlični, a s druge strane troškovi studiranja su mnogo manji nego da fakultete studirate u nekom od univerzitetskih centara u Srbiji. Većina naših studenta kad dođe slažu se s tim da su upisali stvarno jedan od najljepših fakulteta za studiranje. Naravno da kad završe fakultet za sport, pruža im se mogućnost da rade i u drugim nekim sportskim organizacijama, da rade kao instruktori u raznim klubovima i asocijacijama kao što je skijanje, plivanje, ronjenje, jedrenje i sve to što zahtjeva neke aktivnosti koje oni na fakultetima uče i koje prođu. Kako su sami studenti istakli, ovo iskustvo će im u mnogome pomoći da znanje stečeno naročito praksom kojim su imali na ovom fakultetu kasnije prenesu na decu koje će predavati u školama.